Pozdrav moji dragi mine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Znači, krenula sam da vam snimam ovaj video pre pola sata, možda sat vremena, ajde, nije pola sata. I onda sam skontala da bukvalno ovako jedan laser beam sunca ide direktno ovako odavde, kroz mene, kroz moj mozak, iza na ovu stolicu na kojoj sedim. I sve, bukvalno je svetlo bilo užasno, i jako sam se iznervirala zbog toga jer sam već krenula da snimam i već sam onako dala energiju i sve, razumeš? Ja sam shvatila da znači je šitara i da nema šanse da to ispadne normalno. Ja sam se iznervirala, ja sam otišla u kuhinju, otvorila frižider, izvadila onu kutiju, razumeš, sa kolačima i najela sam se sad bojadere da mi je muka. Ali sam happy, pošto je sunce međuvremenu zašla, te stoga možemo da uživamo i da snimim ovaj video za vas. Prva stvar, imam na sebi moj Cyberdog Dux koji obožavam, moj psihodelični, srećni, koji me toliko čini happy i ne dam se, razumeš? Ovaj Dux kad imam na sebi mogu sve, bukvalno, to je, znaš ono, sigurno imate jednu takvu stvar, dobro, sigurno imate jednu takvu stvar u ormanu koju kada obučeš osjećaš se ono almighty, e tako se osjećam u ovom Duxu i totalno ga obožavam. I uglavnom to je to. Što se tiče make-upa imam Anastasia Beverly Hills koju naravno ne mogu da je okrenem i što ja sad osjećam nekako, čekaj, znaš onako kad malo pre sam stavila ruž, pošto kažem ždrala sam kolače, osjećam onako kao na sredini da imam neki gumbec ono. Ne mogu da je okrenem, ali to je ova Eteral, ova ovde, evo ova, ljubičasta, nju imam trenutno, obožavam nekako što je tako ljubičasta, mada vi to sad i ne vidite, ali nema veze. Na očima imam Dose of Colors paletu, Friendcation, divnu, predivnu plavu nijansu i uzela sam u inner corneru, stavila sam iz Fenty palete onu svetlo plavu. Ta mi je predivna, ne znam koliko se vidi, kaže me žena, i naravno baterija crkava. Pa kako može lepše početi video? Kako može lepše početi video? Evo sad ću osjeći potrebi. Fotelja? Aha. Jej! Morala sam opet da se prekinem zato što je crkla baterija. Znači da, sad opet moram iz početka da snimim. Bože, moje strpljenje je, ne znam. Gledaj, to je sve da još bolje kreneš. Da, upravo, znači sad sam morala opet da se prekinem zato što je došla, poručili smo neku fotelju i sad su došli da je dostave. I sad ćemo opet da krenemo. Ja znači ne mogu da vam objasnim koliko je to nevjerovatno, koliko je meni dato u životu da ja radim na svom strpljenju, razumeš? Fascinantno. Šalim se, a mislim ne šalim se, ali ono, kad se prekineš tako 100 puta, ono, ali dobro, uglavnom, da, to je u stvari to. Koristila sam prvi put u životu Anastasia Beverly Hills pomadu za obrve i ljudi moji, da li je moguće, ali ja nisam užasnuta ishodom, eto tako da kažem. Znači, stvarno, evo sad kad pogledam, volim što je onako ispalo prirodnjikavo, kako da kažem, nekako tu i tamo imamo neke te rupice i ventilaciju, nisu one blok obrve koje, znači, drago mi da sam na pravom sam putu. Uglavnom, na usnama imam, naučit ću ja to, na usnama imam Deboru 03 i imam ovaj L'Oreal lipstick. Ovo ako ste gledali Finish Line by Spring, to je sve u tagu kao i ta Anastasijina pomada. Tako da u suštini to je to, možemo da krenemo konačno. Ja sam ovde stavila na ovaj moj presveti oltar, naravno prvo sam stavila veliku najlon kesu, gigantsku, ovu iz Berške što sam imala, i stavila sam
gušam se. I stavila sam od gore ovu kutiju iz Lili, koju ja sad bukvalno, znači ona je jako teška. Svašta nešto sam poručila i to ćemo sad sve da šerujemo. Naravno, nema ništa nema od make-upa. Jo, ljudi moji. Znači, ja ne mogu, ja ne znam, znaš što ja razmišljam? Ja razmišljam da je u stvari ovaj no buy za mene potpuno kontraproduktivan, zato što imam osjećaj da kad se završi taj no buy, da ću biti kao neki bist, sa lanca koji se otkinuo i kupovaću gomilu sranja, razumeš? I koja mi se sviđa i koja mi se ne sviđaju, samo zato što sam ne znam, znači luda sam, to je bolest, razumeš, toliko divnih, znači rekla sam onaj Color Pop kolekciju, mislim da to neću prežaliti, znači bolje da ne pričam, pričat ćemo kupujem ili ne, to jest kupujem, prodajem, ovo je originalni naslov, uglavnom, ja sam u stvari htjela da vam snimam IGTV kao neki kratki par sitnica koje sam uzela, međutim posle toga sam napravila jednu poručbinu stvari koje su mi zatrebale, tako se sve, znači nisam stigla, dok sam ja ovo, zatrebalo mi ono i sad se to pretvorilo jedan gigantski paket, tako da će ovo biti jedan gigantski video, gigamega, jel tako? Spremite se, kaficu, grice, šta već, vidi ja imam, meni je ostalo ovde malo kafice, ja sam zaboravila. Znaš onu sreću kada onako slučajno kao, a skroz zaboraviš. Jo, meni se tako uvek se obradujem. Živeli. Joj, bože. Ok. Prva stvar koju ću da vam šta od gore da uzmem. Gomilu, znači evo vidite ovde mali ćoškić. Gomila stvari, evo ovo ćemo. Znači ovako, ovo je, brand se zove Tete Sept. Ako sam ja to dobro, ako sam vam dobro, i brutalna je boja, ako kad pomerim unazad da se vidi, onako jaka neka kajsijosto ciklama, sviđa mi se, vi znate da sam ja packaging whore, da sam totalni saker, da mi možeš prodati govno, ako je lepo upakovano, ja ću biti presrećna da ja to imam, tako da priznajem, znam, jeste. Uglavnom, ja sam prvo sam kupila ovaj beli, to sam vam pokazala u Emptiesima, neke, stavit ću vam ovde karticu, počela sam sad s tim karticama, nekad zaboravim, nekad ne, ali dobro, dajem sebi šansu, stavit ću vam karticu za ove zadnje Emptiese da pogledate, ovakav beli, neka šljiva, bademovo mleko, nešto nemam pojma, uglavnom meni se to jako svidjelo, prvo taj probala sam, videla taj novi brand na Lili, ima sad već dosta, jer ajde probam i svideo mi se i volim da ga koristim, to sam vam rekla takođe u videu posle treninga, zato što u suštini tužiram se 2 puta dnevno, nije sad, to je samo uz no, jel tako, ne treba mi sad neka ne znam kakva, da se iščerupam, da mi pola kože i moje jadne hidratacije su uvek kože otpadne, tako da mi je taj tuš kupka ta bila onako nežna i light, baš zato što je tako milky i kremasta i tanka, nemam osjećaj da sad sam uzela neki dav, sapunjaru, neko ludilo, uglavnom, tako da, eto, probat ću sad, ovo jako lepo miriše, ovo je Hello Beauty krem gel za tuširanje sa narom i magnolijom za osjećaj mekane kože. Vidjet ćemo kako je, daj da pomirišem. Lepo je, nisam pala u nesvest, ali okej. Veganski, to je superiška. Uglavnom, eto, to je prva stvar. Gde ću ja ovo sad da ređam? Ljudi moji, ovde nemam ništa, a ovde mi pored laptop stoji, edituje se. Inače, dobila sam laptop od mog dragog. Kako mi je bio romantičan, ljudi moji. Znači, ja ne mogu vam da objasnim, taj čovjek je beyond. Znači, uglavnom imamo mi još jedan laptop, ali taj laptop ne može da, nije jak. Ne može da edituje vide, pošto za editovanje ti treba procesor koji je jak. I uglavnom, da, plaši me, bog te! Foteljica, da vidim kakva je. Oh my god! Idi bre! Da, pa šta je ovo? Šta je ovo? Ajme! Push,
ali ja sam groš. Poš. Ali ja sam groš. A pa da ona je široka. Ma super je. Ali kako mi ne, idemo po 600.000 put. Znači, fotelja je super. Sklopit ćemo je kad ja završim ovo. Uglavnom, šta smo pričali? Pričala sam vam za ovaj, vidjet ćemo sad kakav je, onaj bijeli bio superiška i to je to. Zatim, iz iste te kolekcije uzela sam i ovaj. Ovo je Halo, gdje piše, aha da. Krem, gel za tuširanje sa smokvom i uljem pomoranđe za osjećaj mekane. To, ja čim to pročitam, to tako ta ulja, pomoranđa, vanila, cimet, ja budilkanišem. Meni to, ja se ložim strašno, znači moram prvo da... Da, ljudi moji, ovo je već, mnogo mi je lepši nego ovaj, a dobro, ajde ovaj izaći na nar, mislim, baš ne očekujem od nara puno, jer voli neko od vas da jede nar, nekako uvijek te bobice pa mi se zakače za zube, to me nervira, ali više volim grapefruit nego nar. Ko voli nar, nek dole napiše slobodno. Uglavnom ovako izgleda, evo ga, ovako izgleda pakovanje. Skroz je onako naranđasto kao novogodišnje, preslatko, što neke pahuljice, šišarkice i tako neke lepe stvarčice. To mi se jako sviđa. Ja stvarno ne znam gdje ću ovo da slažem ovdje, a ni ovdje nema mesta. Zatim, uzela sam od tog brenda i ove dve kupke koje nemam kadu i ja lično ne volim da se kupam, da pravimo ne onako baš da napunim kadu, zato što dobijem totalno neko gušenje, nemam vazduha i neku klaustrofobiju, ne volim taj osjećaj. Bez obzira, ja volim da čvarim svoja stopala i kupila sam ovu i ovu belu od istog tog brenda i ovo me sad jako raduje zato što mi se sviđa ovaj miris. Ovu belu sam već probala, znači ovo je taj neki, ali pakovanje je preslatko. Da, ovo ima i cimet, pa znači da, o čemu pričamo? Još je lepo, ja vam ovo ne mogu da objasnim, predivno je. Prinušava kupka, da, ovo je ta šljiva i to, bukvalno znači identično je kao i kupka, ova bela koju sam prvo imala i potrošila, a ovako izgleda ova sa cimetom i sa pomoranđom. Pogledajte koliko je to slatko, koliko je to cute, vidi ovo. Preslatko. I like it. Ajde, pomirisat ću ovo još jedan, znači moram samo da vam prinesem. Mada znam da je bilo onako mlečno. Ovdje se malo više osjeti ta šljiva nego u onoj kupki. Gel za tuširanje, šta je. Ali mislim, to gel za tuširanje nije geliran, nego bukvalno kao mlijeko da prosipaš. Tako je bila ta sa šljivom i bademom i mlijekom. Jako lepo, sviđa mi se, ali ovaj sa cimetom apsolutno pobeđuje, apsolutno. Zatim dalje, šta dalje? Ajde, uzela sam ovaj DAV, ovo je Nourishing Secrets Soothing Summer Ritual Body Lotion sa aloe verom i ružinom vodicom. Izgleda ovako. Šta ja znam, ajde da vidimo. Lep je miris, onako pudarasto, sveže, to mi se sviđa. Uzela sam isti taj dezodorans, tako da vidjet ćemo. Polako sam, verovali ili ne, prešla na ove dezodoranse, mada stalno koristim DAV, onaj sa 0% alkohola ili šta je, 0% aluminijum, nemam pojma, nešto tako. I super mi je taj, to sam probala sad prošle godine i cijele godine sam ga koristila i još uvijek ga koristim i kupila sam sad novi, stvarno je brutalan. Ali sam prešla, koristila sam i ove u spreju, što ako me pratite znate da mrzim taj osjećaj hladnoće, ali nekako previše dobrih tih izlazi novih pakovanja da ja ne mogu da odolim da probam. Svidio mi se onaj sa kokosom od DAV-a, taj mi je bio brutalan. Uglavnom, eto, to je to. Ovako izgleda pakovanje dezodoransa, preslatko, pink, itd. Moramo da napraviti mjesto, čekaj.
slobodan ti je full igra da igraš. Završila sam sve. A mogu ići. Dobro, sad ne znam. Hvala ti. Srce. Ok, mine, idemo dalje. Znači, pozarila sam ovaj L'Angelica Fruta Viva Body Lotion od kokosa. Ovo sam pozarila u jednom trenutku kada sam se osjećala jako dehidrirano, suvo i perutavo. I htjela sam što više losiona da imam u svojoj kolekciji, u svom vidokrugu. Tako da sam ja poručila ovo. Ovaj brand je neki drogerijski italijanski brand koji sam ja ranije koristila njihove za tuširanje, kupke i šta ja znam. Nije loš, ali nije sad to nešto ne znam ja šta. Ali u suštini, eto, htjela sam da... Daj da vidimo. Mikro. Da, onako onaj klasični kokos, hemijski, ništa nešto specijalno. Da, definitivno moram da priznam, ali ok, šta sad? Barem ću da se mažem, jer sad stvarno, znači toliko se trudim da da hidriram svoje telo, da ja vama ne mogu da objasnim. I počela sam skroz da kada mažem lice, znači kada operam lice, to sve uvek malo, znači ne uvek malo, nego stavim dosta, onako spustim dole na dekolte, znači obavezno. I sad sam skroz ne znam, uvek sam ja bila osoba koja se macka i nikad mi to nije, ne mrzi me, nego mi čak šta više volim taj ritual, ali nisam nikad kao sad, baš sam onako nekako into it, skroz sam se naložila na to mackanje, ne znam zašto. Zatim idemo dalje, ovdje dolazimo već do nekih potreba, a to je ovaj Listerine. Ja i Ivan najviše volim ovaj green tea zato što je stvarno nežan i kad ispiraš usta s njim nemaš osjećaj da će ti se onako oljuštiti unutrašnjosti otpasti od silnog alkohola, ali za razliku od Ivana koji je totalno religija, znači samo koristi ovaj, ja sam neko, kao što znate, ja više od svega volim da vam probam novo. To je nešto nevjerojatno. Znači, mene ništa neće zaustaviti. Ja imam neki, sad set proizvoda koji su mi favoriti i koje ću koristiti u kraja života, ali to me ništa neće sprečiti da uzmem i da probam nešto novo i da vidim da li mi se sviđa. I uzela sam ovaj, piše ovdje nju, ali meni tako sve te liče, ja mislim da sam ja ovo probala, ali nisam sigurno zato što mislim, pretpostavljam da nisam. Ovo je neki nightly reset, nešto, nemam pojma, Midnight Mint, kontam da je ovo nešto onako da te oduva, vidjet ćemo, ovdje da stavljam. Zatim, uzela sam ovaj šampon, znači ovako, ovo je L'Oreal šampon koji sam ja platila, što se mene lično tiče, brdo para. I ne znam, znači, da li bi za šampon dala toliko, ali kopalo me ovo još pre koju godinu. Sam našla na nekom frizerskom sajtu, imali su tako te, i baš ova mislim da je bila kolekcija, i uvek sam kao da li da kupim, da li ne, da li da, da li ne, i onda nekako na kraju ne daju mi se tolike pare i onda odustanem ili nešto drugo bude preče. Uglavnom sad sam rekla sebi, aj sad ćeš da probaš ovo, da smiriš taj feng shui i da ne razmišljaš više o tome. Uglavnom, ovo je L'Oreal Professional, znači ovo je njihova profesionalna linija i došla je u Lili. I kada sam videla, oduševila sam se, rekao, ajde, now is the time. Gold quinoa plus protein, absolute repair, bla bla bla, bla bla bla, bez... Ne mogu, znači ovo je jako, možda vi možete ovo da pročitate, vidi ovo, ne može, jako je sitno. Uglavnom ovako, nebitno, ovako deluje, ovako izgleda pakovanje, nije nešto spektakularno iskreno. Reći ću vam svoje utiske u ovom šamponu, naravno u favoritima, sljedećem, tako da ćemo da vidimo. Zatim uzela sam moj omiljeni drogerijski šampon, a to je znači jebena Fructis Aloe Hydra Bomb, Garnier Hydrates and Softens, glicerin, providno, veselo, miriše, peni, brate, eksplodira ti glava. Tako da to je to. U stvari ima još jedan, i uvek se zajebem, znači ima još jedan isto tako zeleni koji je providan, ali znači ne znam
ne mogu da se setim kako se zove, koji isto obožavam. I od ovih garnir, znači ta dva obožavam i obožavam one onako narančasti, skroz onako više žuto narančasti, ne onaj narančasti, nego žut. Kokos, ima neki buter, šean, nešto tako, taj mi je top. Zatim uzela sam dve Pavlovićeve, zato što volim ovdje, imam i za pakovanje za kožu ruku i za zanoktice, ostavljam ovo i na lice i po telu i za laktovi, znači šta god da je izuzetno suvo i da mu treba pomoć, uvek znači se okrećem ka ovim baby krijama, naravno Pavlovićeva je ono početak i kraj naših života, bukvalno. Ovo je zvučalo užasno, dramatično. Zatim, uzela sam ovaj Tesori di Oriente Ayurveda krema za telo. Zašto sam uzela ovakvu srebrnu ili koju? Ona mi je Bocke uzela to. Mami se jako svidjela i njoj to baš jako odgovara, bog zna kako, tako da sam ja ostala. Vidi, slaže mi se uz duks, pazi ovo. Top! Ovako izgleda, jako volim ta njihova pakovanja, onaj Vizantijum omekšivač mi je život, bukvalno. I volim što je ovo ovako kao metalni taj otvarač, bla bla bla. Imaš ovaj stoper. Da li će on to sad, ajde bre. Ajmo, kamera od 90.000 da vidim kako fokusira. A nisam, ja sam kriva, video. Ja sam kriva zato što nisam dobar. Nisam dobar na podešavanje mi je ostalo, stalno to menjam i... Nije loše, čini mi se da je ova malo više hidratantnija nego ova što sam dala mami. Pošto sam ja prokoristila neko vreme i onda ona caca samo nezdane. Uglavnom a ona nema tako suvu kožu kao ja. Uglavnom, to sam kupila, probat ćemo. Zatim, uzela sam ovaj Dove Secrets. Mislim da sam imala, ali manje. Da, ovo je 400 ml. Ja sam imala ovaj Dove letos, valjda 200 ili koliko je to pakovanje. Nije mi ovo nešto. Znači, body lotion sa Goji bubicama, Camellia oil. Da, nisam, ne sviđa mi se ovaj miris. Što sam ja ovo kupila, Bog sveti znam. Vjerojatno sam to kupila zajedno sa ovom, zajedno sa ovim. Uglavnom, idemo dalje. Uzela sam Nivea Rose Touch. Ovo sam vidjela da se nalazi i u njihovoj onoj mesečnoj korpici, onaj beauty box njihov. Ako je neko od vas naručivao u posljednje vrijeme te Lily beauty boxeve, recite mi molim vas, da li još uvijek onako pakuju kao posljednji seljoberi, još uvijek sam besna, u one kese, onako samo zamotano, ili sad postoji neka kutija, barem kartonska ili nešto, da li su se barem malo potrudili, napišite mi dole, pošto znači posljednju sam poručila taj njihov beauty box sa NYX proizvodima, ili ne znam, jesam onu miksu poručivala ili ne mogu da setim, uglavnom meni je to bitno, napišite mi dole da znam. Rose Touch kaže ovako, moisturizing gel cream, to na prvom mjestu mi se odmah, ne da mi se ne dopada, nego mi govori jednu stvar. Ako je gel, šta znači? Znači da, kao i onaj Garnier gel, ona providna primer gel krema, šta je već, ili onaj Nivein zelena, ona detox, takve stvari koje su kao gelaste, ja znam da uvek ili ću da stavim ulje, ili ću da stavim neki brutalni serum koji je ultrahidratantan, ili ću da stavim još jednu kremu, pa će to onda da me preveze za ceo dan. Proveravam mikrofon samo, znači umreću ako nisam kliknula, dobro. Tako da ne znam, kaže Organic Rose Water i Hyaluron. Izgleda ovako kutija. Sad kad otvorimo mi to, šta se tu nalazi? Ja, vidi pink poklopac, kako je slatko! Cute! Ajde, vidjet ćemo kako je kremica. Vidiš, ima i ovaj kao pink, vidiš. Mali listić, da vidimo mi kako je to. Bože, kako ovaj... Kad mi nije fokus namešten na sredinu, onda tripuje tako. Ja, znači moram sad ovo da pomišljam i da vidim
Jer stvarno taj gel ili šta? E pa nije. Normalna je ova kremica. Ajde vidjet ćemo, neću sad da brljam sa prljavim prstima u ovu koja mi je za lice, ali naravno dobit ćete moje utiske u sljedećim favoritima. Zatim, uzela sam konačno grickalicu. Kada sam vidjela ovu grickalicu koja je rose gold, znači više nije moglo ništa da me zaustavi, zato što grickalica je nešto najdosadnije što možeš da kupiš. Ja trenutno imam ovu moju jadnu plavu koju koristim već ja ne znam koliko dugo i koju mi muž stalno krade i kupio je sebi na ovu neku mat sivu, ali taj neko sranje uopšte ne valja. Mislim da je isto bila Titanija ili ne znam gdje je uzeo. Uglavnom i onda naravno opet se vraća na ovu moju i sad sam ja kupila ovu pa ću njemu da dam ovu da me ostavi na miru, jer je ova brutalna. I nemoj setim jer je ovo Titanija ili koja, ali sam je kupila tako random u Lili. Ne sjećam se, ovo je bilo baš davno. Uglavnom vidi kako je ova slatka, vidi je. Prekjut. Vidiš kako tako neke sitnice nas žene usrećuju. Da li je glupava jebena, znači fucking grickalica, rose gold ili je ova obična plain? Ti detalji, mi smo žene toliko čarovne i fascinantne, obožavam nas, obožavam. Tako da to je moja nova grickalica i jako sam srećna. Zatim kupila sam paste za zube, da peremo zube, Max White Extra Care i Extra Care Sensitive Protect. I to je to, znači sad će neko da napiše u komentarima: Lina, nemoj da koristiš, to je jako uništava, treba da probaš prirodnu pastu od blata i istucane kamilice u mikrogranulama sa bambus četkicom za zube. Znači Kamen ne želi da sluša moje lupetanje. Uglavnom znam, vidjela sam da ima bambus četkice i probat ću, šta me sad ova fioka zeza, ali volim ove crvene, znači pogotovo volim onu crnu, tam je ona crna providna, ona je charcoal i volim onu jaltu sa sestrom, isto nas dve obožavamo, onu što ima unutra onako srca, ona providna. Say no more. Zatim, uzela sam ovaj Nivea Nourishing Cleansing Oil Face and Eyes, Macadamia Oil Dry Skin. 150 ml, kaže, znači ovakav sam ja, ne znam, ljubičasti, da li je taj za osjetljivu kožu ili šta, nemam pojma. Ovo je za suvu. Svakako već skoro sam ga potrošila, fantastičan je, oduševljena sam, jako mi se sviđa to i naći će se u mojim favoritima sigurno sad ovim koji vam snimam, ova najnovija. Ne ove sad utiske, ovo će biti tek sledeći, nego sad. Znači za mesec januar, tu ćete vidjeti, ja sam oduševljena. Te stoga sam uzela i ovaj da probam, pakovanje je jako slatko, providno i stvarno jako lepo skida šminku. Nisam imala nikakvih efekata da me nešto peče, da mi se topi rožnjača, da mi curi nešto, da mi oko hoće da mi ispadne napolje. Stvarno je fantastičan i sve moje sve moje pohvale za taj proizvod. Tako da eto, to je to, ali čućete u favoritima o njemu malo detaljnije. Zatim uzela sam 2 labela. U stvari ovo je Ivan uzeo ovo labela, ali ja sam njemu to ukrala, zato što čim sam ja vidjela da je to u pitanju ova kajsija, ili šta je već, šta mu je sad? Ajmo fokus. Ne kajsija, nego mangovina, mango. Ja sam naravno to njemu uzela, tako da doviđenja, prijatno. A ja sam sama uzela sebi ovu butter vanilu, zato što sam ja luda naravno za vanilom i uvek ću biti i obožavam sve što ima veze sa vanilom, to mene upiši, ja to obožavam. Tako da, eto, imam moje nove labele, pošto pokazala sam to u jednom od prošlih videa, koristim nije mi sad ovde, da, koristim Evelyn trenutno, ne kao scrub, odvratan je.
samo ću to reći, ništa više. Evo ga, da, ovaj sam koristila cijele prošle godine. Da, 0% aluminium salt deodorant, original moisturizing cream. Da, Dove, izgleda ovako. Evo ga. E sada, ja sam vama to rekla još kad sam ga probala, znači prošle godine, da on ima, stvarno, znači ne mogu da kenjam sad, ima neki specifičan vonj. I valjda, znači, nema taj parfem koji iritira, ali on je jedini koji ne svrbi me, znači, pazuh, ništa, nemam nikakvih iritacija. Ali, znaš, treba ti prvo neko vrijeme da se malo navikneš na taj njegov vonj. Mislim, ne smrdi, miriše on, ali nije kao ostali dezodoransi, nego je, onako, ima nešto specifično u njemu. Ali pošto smo mi sve specifične dame, ili tako, onda se to i slaže sa nama. Uzela sam Afrodita, Argan i Badem, to jest Argan posebno i Badem posebno, kreme za ruke da probam. Ovo su nove kreme koje ja nisam probala, a u totalnom sam minusu što se tiče krema za ruke. Te stoga Gmina je kupila sebi da se moisturizinguje ove kremice i SOS Care, Almond Oil i Shea Butter. To je ova Almond, a ova je Luxurious Rich Care, 100% organic. A bole me ovo dalje organic, ja bože više s tim organic. Jer pratite, njega obožavam da slušam kad priča o tim tako dalje organic ili je ne znam sa Devičanskih ostrva, meseca, Walsh braća na YouTube-u, kako se zove, bože, Robert i ovaj drugi. Uglavnom, jedan radi make-up, jedan radi skincare. Oni su toliko ludi, znači obožavam, baš su mi slatki, mali gejčići i preslatki su. I obožavam da ih slušam, jako su elokventni, pametni i baš su imaju dosta onako humora, onog britanskog koji meni jako prija, sviđaju mi se, volim tu njihovu uštogljenost i pa preporuka što se mene tiče da gledate taj kanal, to je ta dva kanala. Uglavnom, to je to što tiče krema. Kako smo završili na braći Walsh. Evo ga, ovo je drugi deo, znači, moje kupovine. Znači, rekla sam, kupila sam prvo ovo čudo što je skupo. Ne to Bog da ovaj šampon ne radi kako treba. Pa znači, bit će sranja. Uglavnom, ljudi moji, ja sam dala 2.500 za ovo ulje. Ovo bolje da je prdež zlatne lame sa ostrva Butanskog Tibeta, znači stvarno ne mogu da verujem da sam dala toliko para, jer Garnier, Therapy, Schwarzkopf, L'Orealovi, dobro, L'Orealovi na poslednjem mjestu, ali ove što sam navela i Pantene isto, znači ulja su brutalna drogerijska ulja za kosu i nemam ništa, znači koristim ih godinama, fantastični. Ali ne da mi đavo mire, ja sam morala ovo da probam, razumeš, zato što kažem, još jednom balavila sam na tom frizerskom sajtu, ja ne znam, još ima nekoliko godina unazad i kao ja da kupim Mythical Oil, razumeš, evo mi za Mythical Oil, bolje bi bilo da radi posao, znači, mislim, ne znam, ok, možda neko od vas, vama je to casual ili nešto, meni je, brate, 2.500 dinara za jebeno ulje, znači ludilo. Ok, ima ovde baš dosta, 100 ml, evo ovako izgleda, u stvari prvo ću da vam pokažem ovo pakovanje, stvarno pakovanje je brutalno, znači vidi ti tu sad ti se osjećaš, razumeš, osjećaš se high concentration, argan oil, svi tipovi kose, osjećaš se kao neka princeza, razumeš, iz Maroka. I da vidimo mi kako to izgleda. Ovo je staklo? What? Ladno. Brutalno. Pa može ovo da se posle iskoristi, ova bočica? Jao, kako ovo lepo izgleda, Gmine. Čuješ kako je, vidi. Sam ja luda? Jeste, ovo je staklo. Top. Jako je lepo pakovanje. Ajde, vidjet ćemo kako ovo. Vidiš kako mi nešto vodnjavo deluje, vidi ovo. Jako mi vodnjavo deluje. Da, i znaš koji je još dobar u drogeriji ulje za kosu? Jer Afrodita. Jeste.
Jeste, Afrodita, ono onako trofazno, brutalno moja preporuka, sad sam setila. Ne znam što me je podsjetilo na to. Uglavnom vidjet ćemo, reći ću vam svoje utiske. Sada, bilo bi jako lijepo deo, samo pomiriš. Joj. Čekaj da vidim. Malo, samo malo. Jo, što divno miriše. Da. Jako lepo miriše mi, ne? Malo na krajeve. Što da ne? Jako lepo miriše. Ajde, vidjet ćemo. Onako nije gusto kao garnijer, onaj terapi, recimo, taj trenutno koristim. Nije tako gusto, nego onako više malo tečnije, ali još to divno miriše. Ajde, vidjet ćemo. Neću ništa još da govorim. Zatim, ovo, poručila sam sveću, ovu, kako se zove, Yankee Candle. I to sam našla na nekom sajtu, sad sam skroz zaboravila kako se zove. To je prije bilo u Delphi knjižarama da se kupi, međutim nema više. Sad tamo prodaju neke wannabe Yankee Candles. Ako ste probali, tako je dobar kvalitet, napišite mi dole da znam, pa ću probati i ja. Ono što moram da priznam jeste da su brutalno upakovali. Pogledajte kako je to meni stiglo. Gledaj ovo. Ovako Delphi knjižara ne pakuje. Tako da sam jako zadovoljna i zahvalna ovom sajtu. Čekaj samo da pročitam, ovdje možda piše. Evo ga. Ne piše. Piše nešto na mađarskom. Uglavnom ostavit ću vam link dole. Vi naseti se obavezno. Pa ću vam, pa možete da nađete. Čekaj sad samo da ja ovo. Hvala Bogu, pa imam makaze. Odakle su se ove makaze ovdje stvorile, ja ne znam. Ali sam vam zahvalna, makazice moje. Čekaj da mi to otvorimo. Ja sam jednom čak, šta sam pazarila u Delphi, pa sam morala da vraćam. Da, one polomljene čaše su mi. Šolje neke su razlupane bile. Ja, Bože, kad se setim. Bože moj. Vidi ovo. Svaka čast. Evo kako miriše ovdje osjećam. Znači, uzela sam cimet, naravno cinnamon stick. I on će da me ubije, on mrzi osranje, razumeš? Zato što sam ugušio od toga jer ja pretaram, ja ne znam. Ovo ne možeš stalno da pališ da ti stoji ceo dan, razumeš? Kao što ja to radim, zato što je jako, pre svega, ono, zagušljivo i počne te boli glava. Ovo treba da upališ ono tipa sat vremena ili neko vrijeme i onda ugasiš, smiriš strasti. Čisto da kažem. Ali ne znam da li se sećate, jer sam ja to pričala vama u vlogu, u stvari mi. Mislim da je bilo ovim letnjim vlogovima kad smo dole u podrumu uključili ono od vanile kad sam upalila zajedno sa onim sranjima protiv komarata da smo se uradili najžešće, probudili se u sred noći, imam neke, brate, gadne tripove, sanjala sam da neko tu prolazi, da piša okolo, da nešto viče, da znači neki simbolizam, neko ludilo, ono, gadne tripove smo imali, tako da od tada Ivano će da me ubije, znači ne smijem ništa od toga da palim u podrumu, ali ovde mogu, te stoga jako se radujem. Čekaj. Pazi, nema ništa lepše nego od sveće koja nijednom nije paljena, gledaj ovo. Virgin candle. Jo, kako je lepo. Volim ovo da pipnem, ovo ovdje. Vidi ovo. Kome je ovo interesantno? Kome? Nikome, samo meni, razumeš? Oh my god. Ok. To je to. Znači, ovo će da se nađe ovdje na ovoj polici dole. Šta kažete za ovaj? Ovo sam dobila od mame pre... Kad sam ovo dobila? Prima 1 godinu dana sigurno. Za štepiće, kao odžak mi to zovemo. Jako je sladak i obožanka. Uglavnom stavit ću tu negde. I... Gde sad da je stavim? Dole ću da je stavim. Ne, divina. Sada sam je razbila, pa ne znam, znači.
previše uzbuđenja. Idemo dalje. Zatim uzela sam, imam par stvari ovdje što sam uzela iz DM-a, zato što me je Vanja odvukla tamo već neko vrijeme. Ona živi jako blizu jednog DM-a i ne znam koliko puta me već zvala da idemo i ja uvek večito sve pare spržim u Liliju. Čekaj, nisam sad. Ovo, dobro. I onda uvijek kao rekao, nemoj Vanja, nemoj, zato što znam sebe, da ako me uvučeš tamo i kad vidim sve one onako balea, unicorn, balea glitter, balea, ne znam, bronzani kis, balea ne znam šta, da znači ja odlepit ću, desit će se jedan prekid u mozgu i potrošit ću sve što imam u novčaniku, a to neće biti dobro. Već imam kući 1000 stvari. Uglavnom, popustila sam i uzela sam one se kunače. Vanja kaže da su ove brutalne baby blazinice 100% koton. Toto. Ne znam, jer koristi neko ovo čudo. Kakvi su vam utisci? To su one onako velike. Jako je slatka ovo pakovanje mi je totalno cute. Vidi. Ali ne znam, ja mislim da je Vanja mene zeznula u stvari. Ona je meni, zato što sam ja kod nje videla u kupatilu, ona ima neke koje onako imaju kao nešto nacrtano po njima. Razumeš? Ali ja sad kad smo mi došli kući i to, ja kad sam ovo otvorila, to jest kad sam videla, vidim da tu nema ništa od toga. A ja sam te htela, a ne ove, ali dobro. Probat ćemo. Uglavnom, to sam uzela u DM-u, uzela sam ovo čud. Ovo je to što on kaže. Znači ja ovo kad vidim, ne mogu. Ne mogu, razumeš, zato što, misliš da nemam za pranje ruku, imam ispod sudopere, znaš koliko? Kupatilu tona. Ovo je, ne znam šta je ovo, i vanila bobice neke. Znači, Sense of Magic. Ne znam šta da kažem, eto. Svidjelo mi se jako i to je to. To je to. Čekaj sada da pomirišem. Jao, gospode, majko moja. Joj, ljudi, ovo je prelepo. Kako je, znači, žao mi je što ne možete ovo da osjetite, brutalno je. Brutalno miriši. Zato što ima taj kao zimski cimet i tako to, ali ove berries, ove daju onako taj, nekako neku jačinu, nije onako zatupljeno slatko, nego ima taj freshness. Da, bobica i vanile, prelepo, još što sam srećna što sam ovo uzela. Ok, ovo ide ovdje dole. Zatim, uzela sam ovo sam uzela u Lili, još jedan labelo. Da. Pastel Dreams, ovo sam vidjela da je kao neki novi limited edition labela i uzela sam, znači vanila, mango i ovo. Tako da imat ćemo sad da se balzamišemo. Zatim u DM-u sam uzela ove sveće jer imam jako puno ovih svećica. Pokazat ću vam to, znači ovdje jedna kućica, pa ovdje, pa ovaj mali debeljuca, pa imam ovdje sa strane, sad ne vidite ovo ovdje malo stranice. Ja jako volim te tako male fenjerčiće i to. I jako lepo mirišu ovo sam uzela u DM-u sa nekim isto bobicama, šišarkicama i ne znam šta, da mogu da ih stavljam unutra. Sviđa mi se što su ovako providne i providna je ta plastika. Bili su neke koje su onako malo veće, ali ne bi mi stale u to, tako da sam uzela ove. I vidjet ćemo kakve će biti. Koliko mi sad ovo već snimamo, čoveče? Ovo će sad biti baš dugačak video, ali dobro. Vidi da ga napravim u 2 dela, šta da radim? Ne znam, ajde vidjet ću. Ako ovo bude u editu jako dugačko, ja ću podijeliti svakako ovaj video u 2 dela, pa ćete tako gledati ili ne znam, ajde vidjet ću. Uglavnom, dalje. Imamo Clinique Naturals Virgin Cotton, 100% Virgin Cotton. Oh my god. Izgleda ovako. Evo ga. Jako je lepo ovo pakovanje. Clinique sam koristila 150.000 miliona puta. I interesuje me kakve će biti ova neka reciklirana varijanta.
Zatim, šta je ovo i odakle ova najvest tažna ovde stoji, to niko nikad neće saznati. Uglavnom, dalje. Kupila sam Garnier Hyaluronic Aloe Toner, refreshing and hydrating, all skin types, even sensitive, vegan. Cool. Nemam više nijedan tonik, potrošila sam sve živo i trebalo mi je na brzaka nešto, onda sam tamo tražila, naravno nisu imali La Roche-Posay, naravno nisu imali Niveu koju obožavam i vidjela sam ovo, rekao ajde, izgleda ovako, evo ga, tako da to je to, preneću vam moje utiske, idemo dalje. Ovo je neki novi brand koji sam provalila na Lili. Zove se Cottage. Jeste probali ovo čudo? Cottage, jel se tako kaže? Cottage. Ovo je francuski neki, a onda ne znam kako se čita. Znači, kokos i ananas. I veliko je pakovanje, ne mogu da provalim ovde koliko. Ovde ima sigurno bar pol litre. Ako ne i više. Znači, čini mi se ima više. Nebitno. Uglavnom, da vidim i kako to. Onako nekako nežno, nije neki ne znam kako, ali lep mi je parfemčić, sviđa mi se miris, ne znam, vidjet ćemo kakav je. U stvari ja sam ovo kupila zato što mi se svideo njihov, ovo čudo. Ovo mi se tako svidelo pakovanje, pogledaj kako je slatko, malo karamel scrub, kako da odolim tome. Znači ovo je neki exfoliating shower gel od karamele. Znači, pogledaj koliko je to cute. A vidi kako je tečno. Vidi. Preslatko, jako mi slatko pakovanje. To je jedini, ček da pomišljam. I ovo što je slatko, original, znači karamele. Full. I majko. Preslatko je. Zatim uzela sam od njih još jedan, uzela sam ovaj gel od višanja i pistaća. Znači, kako ovo miriše? Joj, što je jak. Lepše mi je ovo od karamele, ali ovo je onako sladak, ali kiseo od tih višanja, ali opet nekako i ti pistaći, sviđa mi se. Jedva čekam ovo da probam. Jo, ali vidi koliko su slatke male ove bočice. Totalno su mi cute. Zatim uzela sam za Ivana, mog dragog, za moje sunce, uzela sam ovaj Mint Glacier, nemam pojma, isti je taj brand, samo što je drugačije pakovanje, znači ovdje gore imaš ovaj kao klasični ovaj poklopčić, a ovdje imaš ovu pumpicu ili kako već da je, što povučeš na gore i to je to. Pretpostavljam da je ovo neko ludilo, znači pasta za zube, brate, znači ludilo menta, još što ja ne volim mentu, ko me prati zna. Znači, bukvalno menta ne mogu, pepperminta ne mogu. I uzela sam još i ovaj, za njega, ovo je neke papričice, neko ludilo, isti je taj brand, Cottage, lupetam, ne znam kako se kaže. Ovaj mi se sviđa, ovaj da, ali ova menta, brate, seče nozdrave. Ok, vidjet ćemo kako će da mu se svidi, a preneću vam utiske. Rekao mi je za ovu Yankee Candle, kad sam je upala, rekao je da mu se sviđa i da mu jako lepo miriše, tako da zeleno svetlo za Yankee Candle. Ovo mislim da je promocija, da li od ovog Cottage ili nešto je bila ova promocija za ove za suvo četkanje. Ja, jeste vidjeli onu ženu? Stalno mi iskaču njeni videi u predlozima, neka francuskinja u nekim onako zrelim godinama, ima onako dugačku sedu, kosu, onako svaja nešto kao neki ono švaminanda, sektaš kind of a girl.
nosi onako neke marame, onako kao je neki indijski stil, nešto, nemam pojma. Ali volim nekad tako da pogledam te neke njene filozofije, sviđa mi se. Uglavnom, stalno mi je iskakala u predlozima dok nisam kliknula, ja obično ne klikćem na tako te prosvetljene i to nemam pojma, nisam neki ljubitelj, ali ona me baš onako zaintrigirala. Uglavnom, priča o tom suvom četkanju i šta ja znam. I francuski onako, znači onaj pravi onaj evropski stav, još je i francuski, znači ono ne interesuje uopšte, ona se gola skine, sve ne gola, mislim u donji vež, ali tako samopouzdanje žena u takvim godinama, fantastično nešto, baš onako lepa energija, interesantno. Uglavnom, ako to zanima četkanje, možete pogledati njen video, ako uspijem da ga nađem, stavit ću vam, pošto nisam subscribe-ovala, jer non stop mi a možda sam se i subscribe-ovala. Mislim da nisam, mislim da sam pogledala to četkanje i još jedan video kao neki njen način života, to mi je onako bilo interesantno i onda kad je počela nešto da puno taj minimalizam i to sam se smorila, tako da mislim da se nisam subscribe-ovala, ali ako uspijem da nađem, a nemam pojma kako se zove. Potrudit ću se, ako uspijem, stavit ću vam. I evo ima još jedna četkalica. Zatim uzela sam... Da, ovo sam skoro zaboravila. Concentrated hyaluronic acid. 1.5% pure hyaluronic acid anti-wrinkle serum. Visibly hydrates and smooths replumps wrinkles. Kako smiješna ta reč. Revitalift filler od L'Oreala. Ko je probao ovo? Jer vredi ovo išta? Hoću da čujem vaše utiske. Da li da se nadam ili ne? Kaže ovdje, ja majko, ali ovo sitno sve. Obnavlja vlažnost kože i vraća joj jedrost. To sam htjela da mi jedrost da. Jedrost, mladalački izgled i gibkost. Formula je razvijena sa ciljem efikasnije borbe protiv bora. Za sve tipove kože, brzo se upija, nema ni završeta, bla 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 bla. Za 2 tjedna, šta če? 2 put dnevno naneti 2 do 3 kapi na čistu i suhu kožu lica i vrata. Nakon toga nanijeti kremu. Da, svakako uvek stavljaš prvo serum, to je prvi korak nakon opravnog lica, čistog i istoniranog, to da znate, koji god da je, nebitno da li je Revitalift ili Makeup Revolution, skin care. Što je lepa bočica, slik, vidi ovo, vidi kako je slatka, providna pa na ljubičasto ide, to je inače najbitnije, znači. Ok, ajde vidjet ćemo, reći ću vam moje utiske, ovako izgleda. Meni se sviđa onaj njihov primer koji sam probala, ona onako 3 vrste što ima duguljasta, ona onako tirkiz bočica, zaboravila sam kako se to zove. Ne mogu setim, uglavnom vidjet ćemo, ovo mi onako deluje mnogo gušće, podsjeća me na onaj viši booster ili tako nešto. Obavezno ako ste probali ovo, napišite mi dole da znam da li da se nadam. Neću ni da gledam, šta izvučemo, o tome ćemo da pričamo. Ajde boga njegov. Tonic, anti-pollution, da, i ovaj sam uzela. Dry and sensitive skin, da, znači od tonika imam ovaj Afrodita i Garnier Clean Face 2 Anti-pollution tonik. Izgleda ovako. Opa, evo ga. Ovo sam čudo koristila ranije, to se sećam i mislim da imam baš onako pozitivne utiske. Volim tu njihovu tako nekako clean i light, cijela ta linija. Recimo 1000 puta više volim Afroditin tonik nego od L'Oreala. Meni je L'Oreal prejaka kozmetika, ne znam. Ali naravno da sam kupila ovo, pošto ako ja ne probam nešto novo, to onda ne postoji. Zatim Satin Care, ovo sam vidjela od sestre. Ovo je Vanja uzela, Aloe Vera Shave Gel, da, pošto trenutno, bukvalno juče sam potrošila, oprala sam noge i potrošila sam, kupila sam Ivanu Fa, onu penu za tuširanje, međutim njemu se to ne sviđa i onda sam to ja koristila za brijanje nogu, tako da sam to potrošila i taman mi sad ova legla.
pa ćemo da vidimo kakva je. Mislim da sam i u DM-u vidjela isto neku koja me zanima, ali nisam kupila zato što znam da sam ovu uzela. Tako da vidjet ćemo. Jako volim te tako ženske, kao sad ja kao žene, ja imam svoju penu za brijanje, fuck off. Tako da dobro, idemo dalje. Da, ovo sam uzela body scrub, ovo sam uzela samo isključivo, potpisujem, samo isključivo zbog pakovanja. Znači, probala sam ranije ove i nije to neka, nije to ne znam kakav brand, stvarno to je onako baš brzo izlapi taj miris i stvarno ne mogu da kažem ništa, sad nešto ne znam, to je tako bla, ono. Ali toliko volim, pa kad vidim ove tačkice unutra popizdim. Treacle Moon body scrub sa natural coconut shell. O, bog te tvoj. Mrvljeni kokos kor. Jo, kako lepo miriše, jebim ti se. Jako mi se sviđa kako miriše. A što piše od... A, ovo su neki stihovi, o bože, usreću se. Ne. Kaže, nežno masirajte u pokvašenu kožu, isperite i obrišite se peškirom. Ok, veganska formula, jej! Uglavnom, eto, to je to. Volim njihovo pakovanje i volim tako kako su veseli i zdravo. Eto, šta me briga. Idemo dalje. Ja, vidi sad ovo, sad ćete pasti u nezvest kad vidite šta sam kupila. Ali nije šminka. Molim lepo, neću čujem nijedan komentar. Da. Znači, prošlo je doba korone, prošlo je doba mojih prirodnih trepavica, prošlo je doba ekstenzija, odustala sam od toga. Prošlo je doba mojih prirodnih trepavica, odustala sam i od toga. Želim da se vratim na ove trepavice, samo mi fali, moram da kupim lepak u Aleksandru, zato što nemam lepka uopšte i hoću da probam ove, znači ovoga ja nemam u mojoj kolekciji, to vrlo dobro znate već duže vrijeme, tako da ovo nije make-up, ne kršim nobaj. Molim lepo. 3D broj 25, ne znam, znači recite mi svoje utiske ako ste probale ove trepavice, ja nemam pojma, znači kad sam ja zadnji put stavila bilo kakve trepavice i uzela sam ove Aura Lashes Fancy Diva, mislim, jel? Tako da vidjet ćemo da budemo pravili tutorial, ali moram da kupim lepak. I uzela sam farbe za kosu. Čekaj, ne moram više se borim s ovom kutijetinom. Stavit ću ovde. Dobila sam gomilu, znači ovih malih uzoraka koje čega. To neću da pokazujem. Tako da to je to. Ovako, drage moje. Znači, uzela sam ovu Deluxe Natural Oil u nijansi 6, 888, plameno crvena ili ti Flaming Red. Ili je ovaj broj dole, 575. Ne znam šta se računa. Ali uglavnom, uzela sam ovih 3. Razumeš? Ali je problem u tome što, u stvari ja sad imala sam ovdje, ali sam sklonila. Ja sam kupila sam L'Orealovu farbu, onako neku tamno, kao neki, skoro crna, ali nije brown čokoladna. I onda sam posle toga, i nisam se ofarbala zato što, nemam pojma, predomislila sam se. Onda sam posle toga kupila onu smeđu što sam vam objašnjavala, koju sad imam u stvari pa se isprala. I ta je sranje. Da, neko od vas je napisao dole u komentarima da nisam dobro gledala, da ne znam, ne treba da ima nastavak, ekstenziju, jer onda, inače to znači da je preliv, tako da mislim, nisam to zaista znala. Da sam znala, onda ne bih kupila definitivno. Uglavnom, hoću sada da uradim ovu boju, to mi je neka zamisao, hoću da uradim ovu boju i hoću da uradim mani piece i zato sam kupila ovu plavu.
Pa ako vas interesuje mogu da snimim taj video, možda za Instagram ili tako nešto, da se igramo i da isprobamo kako će to meni da stoji. To je bukvalno kao da si me odveo u detinjstvo, zato što kad sam ja bila u svom detinjstvu, Ginger Spice je bila moj idol, naravno, zato što sam ja odrasla na seriji Dosije X koju mama nikad nije dala da gledam, a ja sam križom to nešto kao gledala i naravno Scully mi je bila idol sa njenom crvenom kosom i naravno Spice Girls Ginger koja je imala taj money piece u 90-ima, tako da ne znam, meni je to sad jako nešto interesantno i vola bi to da probam. Ništa me ne pitajte za kosu, predomišljam se svakih 5 minuta, nemam pojma. Uglavnom sad sam u nekom fazonu go with the flow, tako da možda i sad ovo što vam pričam ništa ne bude od toga, možda i ove farbe sklonim na policu i hoću da budem zelena. U sljedećem videu nemam pojma, mislim neću biti zelena, ali nemam pojma. Tako da, eto, to je tog mine. Mislim da sam sve sad pokazala. Jesam. Ljubim vas, obožavam vas. Vidimo se u sljedećem videu. Ostavite mi dole neki komentar. I to je to. Obožavam vas. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ćao!